Gdje si mali šta ima? Da nije kupio skateboard, znači samo tako, ne moraš nić pješke. Na ovaj skateboard ti ideš i gaz. Uj, dobro je to, ali pašća sad kao da šti bit kriv. Ma neće ja biti kriv, daj ti meni 20 eura i ovaj skateboard skup, 100 eura ovaj skateboard, daj ti meni pare. Dobro, haj evo ti. Daj ti meni te pare, mali i nemoj prljiti. Evo, to ovo znači, Daj. i neš pas sigurno, aj čao. Šta je, sine, šta je bilo? Šta je bilo? Sami ga. Pa ko ti je prodao to, ko ti je dao? Neki tamo čovjek za 20 eura mi prodao. Haj pokaži koji, haj pokaži da mu ja pokažem. Eno ga tamo. Jo, ja sam zaradio 50 franaka. Šta je? Ko si ti, gospodine? Ko si ti, gospodine, što je bilo? Što si ti mom sinu prodao? Nisam prodao, mali, nisam ti prodao. Šta si prodao, pitam? Prodao skateboard onaj. Pošto ti ga satrem sad odgovor. Nemoj rođu, molim te. Govor sad, ja sam glup. Ja sam glup. Još! Ja sam glup. Kasnije. Ja sam glup. Ja sam majmun. Ja sam majmun. Aj.